Zdravo svima! Ok, danas smo tu sa Juicy pričom, Juicy story time, Juicy friendship number 2, part 2, zato što ste mi tražili, zašto bi jako lijep feedback i odlučila sam da snimim kako je to bilo moje iskustvo s prijateljima, šta se meni desilo, kako sam ja pustila neke ljude, kako su mi drugi ušli u život, kako izgledaju taj period i kako sam se ja s time nosila. Sva ta juicy questions ćemo da odgovorimo u današnjem videu, ali hoću, znači, za početak da se opustite kao ja i taj, jer je ovo opušten tip videa gde ću ja da jedem jagode i maline i badem, ali tajčnice nista jesti, jel tako? Nisam spremila ovaj video i ja nisam kao skontala šta ću da pričam, ja ti možeš da sedneš. I nisam skontala šta ću da pričam i tako dalje, nego ću samo da... Ne možeš to da radiš. Vidi ga. Ako ne bude epizode, taj će kriv. Izvinite, ja samo jako volim od psa. Dobro je. Ej. Ovako, za početak, kada su se meni zapravo sve promene desile u životu i kada sam ja bila u fazonu kao započela u stvari svoj lični razvoj i kada se sve to desilo? To se sve desilo kada sam ja otišla u London. Ja znam da svi verovatno gledate i slušate i svi bi voleli da imaju neku priliku ako nisu u prilici da odu negde preko, ali let me tell you, kao nije toliko bajno, jako nije bilo bajno u početku. Za mene je to bila kao najtraumatičnija stvar koju sam mogla sebi da uradim u tom momentu. I jako mi je bilo loše na početku, jako sam bila mentalno nestabilna u početku i tako dalje i tako dalje. Tako da generalno, naravno sad ne bi ništa menjala, jako mi je drago što sam prošla jer baš zbog toga što je to, što se sve to tako odvilo, što je meni to tako teško palo, normalno da svaka promjena, pogotovo ta u tim godinama. Keep in mind, ja sam otišla kad sam imala 16 godina, znači ja uopšte nisam bila kao neka velika, ostvarna, zrela osoba, pa da kažeš da je samo kao promjena. Ja sam bila ono, dosta sam socijalna, bila sam vezana za svoj... Aj ovako, krećemo ovako. Ja sam jako socijalna osoba, ekstrovert, uvijek sam imala puno prijatelja i on the side, što sam uvijek negde tražila podršku prijateljima prije nego u porodici. Mislim, samo moje ono dijagnoze, ali nema veze. I zbog toga sam jako vrednovala taj moj krug bliskih ljudi. I naravno, kad sam bila u srednjoj školi, kad sam bila u osnovnoj školi, tako imala sam 100 prijatelja, sa svima sam se družila i tako dalje i tako dalje. I onda sam jednostavno došla u taj prelazni period gde sam ja trebala da odam za London. Ja sam tad još i na sve to imala dečka u Srbiji. To mi je još dodatno otežavalo ceo taj odlazak tamo. Ja sam imala grupu od tipa 6 drugarica, nas je bilo 7 u ekipi, kao mi smo bile bliske, to je bilo ono izlasci, sve radimo zajedno, znate već kako to ide. Ja sam bila ta koja je spojila sve te ljude, znači ja nisam bila ono kao neko sa strane, nego sam bukvalno ja kao spojila sve te ljude, oni se lično niko nije znao između sebe pre nego što sam ja kao spojila tu ekipu. I onda smo došli u poziciju gde sam ja trebala da odem u London. Prvi put odlazim i odlazim u srednju školu koja se zove Tasis, a to je američka škola. I to mama mislila da je to divno za mene, kao da je to ono, ne znam, super odluka. Ja se nisam puno pitala jer sam bila u fazonu, znam da moram da odem, otići ću i baš mi briga, neko ona nađe gde, neko ona nađe šta, valjda ona zna i to je to. I, i odlazim ja u Tasis, a Tasis, ljudi moji, znači, filmovi, ali real life, bukvalno. To je bio, kao ja sam tamo bila u domu, to je bio kao ceo kompleks gde smo mi imali ono ujutru doručak, školu, ručak, školu, aktivnosti i tako dalje. I to je sve bilo van Londona, znači ja u toj prvoj školi, ja sam bila kao na 2 sata od Londona, to je bilo ono, kao lupam sad ono u Kaću ili u tako nekom selu, znači skroz outside of the city, samo što od Kaća do Novog Sada treba 15 minuta od tog Tasisa, mislim da sam ja bila smeštena, mislim ne smeštena, nego ta škola gde je bila pozicionirana, je trebalo 2 sata vozom i kolima da se dođe do Londona. Što je značilo da jednostavno sam nekako bila zarobljena u toj školi i naravno kad imate 16 godina i kad su vas roditelji tu poslali, kad je to dom i tako dalje i tako dalje, nemate VIP slobodu da idete kad god vi hoćete, nego jednostavno od ponedeljka do petka vi ne možete ni do tog odbližnjeg grada da odete, ali bukvalno.
I sad, ja sam sve otišla tamo kao muva bez glave. Zato sam ja to 100 puta govorila da se malo mentalno pripremite pre nego što odete negde. Jer kao, ja sam bila u fazonu kao, a ja tako i sad sve radim. Kao, ma snaći ću se. Mislim, ja se uvijek snađem, ali ovo je bilo baš onako, sam morala jako dobro da se snalazim da bi mi bilo okej. Okay. Sve o svemu, odlazim tamo, a ono, bukvalno film. I ta moja škola nije bila kao samo mi koji smo internacionalna deca, došla u taj dom i to je to, nego bukvalno i ljudi iz obližnjih mjesta su dolazili tu u školu. Znači, baš Britanke i Britanci, kao ljudi koji tu žive sa porodicama i tako dalje, dođu preko dana u školu i odu kući. Ništa, sve samo ja dolazim tamo. Prva stvar, najveća kao barijera, language barrier, jezik. Jeste, učila sam engleski, znala sam engleski, bla bla bla, naravno ne kao sada, ali sam se ja užasno bojala da ja pričam. Jer sam je bilo fazono, šta ako ja pogrešim? Mislim, to su te one misli, silly thoughts, gde sam bilo fazono kao, ne želim da pričam, ne znam da ću pogrešiti, bojim se da li lijepo govorim, da li sam to, na. I samim tim kad imate kao tu jezičku barijeru, vi ne možete da kao predstavite sebe u svetlu u kom želite. Znači, ja ne mogu da budem, da predstavim svoju ličnost onako kako ja jesam, zato što ja ne znam da kažem što bi inače rekla, lupam, bacim foru ili iskomentarišem ili nešto pitam. Kao, ja nisam znala baš kako to da radim, tako da sam ja bukvalno bila kao, kao hi, i to je to. Mislim, kao, nisam puno nešto komunicirala. To mi je prvo stvar jako, jako veliki problem predstavljalo, gde logično bez komunikacije ne možete imati prijatelje. Uglavnom, ja sam to rešila, taj language barrier je bukvalno bio samo kao, morala sam, to je prva stvar, morala sam, bila sam primorana jer kao drugačije ne mogu da komuniciram. Naravno, usput sam ono učila bolje i bolje i tako. A i druga stvar jeste to što mi je sestra bukvalno sela, samo mi rekla, pošto ona pre mene otišla u Švajcarsku i pre mene se sa tim susrela i tako dalje, ona meni rekla ovako. Tako da ako se iko nalazi u ovoj situaciji, evo vam rešenje, to je način na koji razmišljate. Ona meni rekla da ti ljudi s kojima vi pričate, lupam, ako pričam sa nekom Britankom, koji je to maternji jezik, ona uopšte neće gledati na to što ja kao pogrešim gramatiku, niti mi se smeti što ja nisam nešto korektno kao ispravno rekla ili tako nešto, zato što se ona meni divi što ja znam još jedan jezik, a ona zna samo jedan jezik i jako je lepo znati više jezika. Tako da je njoj ono čak i simpatično ko nama da dođe neku u Srbiju pa kao pogrešim, ali niko neće biti ha ha ha, kao vidi ga ne zna priča, aj sad da ga ono maltretiramo zbog toga, ne. Nego kao, ono, ispravit će, pomoći će ti, ali uglavnom gleda na tebe kao baš ono divno što znaš još jedan jezik pored engleskog, a ti drugi koji su internacionalni i koji su tek kao, kojima engleski nije maternji jezik ili bilo koji drugi jezik, kao što im nije maternji jezik, ali recimo dobro ga pričaju, i oni su bili u vašim cipelama. I oni su bili u periodu gde ne znaju da kažu sve kako treba i učili su i grešili su i tako dalje. Tako da kada vi pogrešite, oni se saosećaju sa vama i neće vas ismijevati, nego bukvalno će biti kao, a znam kako je i meni je bilo tako i kao sve će to proći i to je to. Tako da na taj način sam rešila taj problem. A to mi je naravno predstavljalo jako veliki problem sa tim kao prijateljima, da ja sad kao pričam i da ja bacam fore i tako dalje. Ja sam jako bila vezana za moj karakter, jer jako volim moj karakter i uvijek sam ga volela i uvijek sam bila u fazonu, ja znam da ja sa svima mogu da se družim i da sa svima mogu da bacim foru i da sa svima mogu da budem cool i da ljudi mene generalno i vole zbog mog karaktera, a ne samo kao zbog nekih drugih stvari. Tako da to je bilo onako kriza identiteta na početku. I onda sad ta škola, ja sam tu sad kao bila sa nekom drugaricom koja je iz Italije, ona isto tek došla i to smo nazve kao nešto malo bile kao zajedno i tako dalje. I bukvalno ono, grupa Mean Girls, to je postojalo, to je bilo legit. I sad, na početku, ja imala jedan čas sa tom jednom Mean Girl, zvaćemo je kako se zove, Emma. I bukvalno ja sam imala istoriju sa njom. I ona meni tu bila prišla i kao je kao čao ovo ono, ništa, mi se tu krenula kao pričati, družiti se malo i tako dalje. I ono, ja rekla nova sam i tako dalje i tako dalje i ona meni kao dobro, ajde kao za ručkom sedi s nama. Mislim, ja sam s ovo stvarno zvuči jako smiješno kao iz filma, ali stvarno jeste bilo tako. I ja rekao dobro i sad u toj grupi Mean Girls je bila ta jedna riba, koja, uvijek imate ono Regina George ili kao tako neku ribu koja je kao glavna tu i bila je ta jedna Bri, zvaćemo je Bri i, ovaj, i ona je bila kao tu the shit, iskreno ne znam ni zašto, čak je nisam ni gotivila.
I tako, i uglavnom ništa, ja tu kao bila s njima, znate ono kad jednostavno ste okruženi ljudima i nije vam prijatno, jednostavno ne osjećate se lepo, ne možete da budete svoji, ne možete da budete ono što jeste, ne odgovara vam njihov vibe, ne odgovara vam, kao ne smatrate ih prijateljima, to nije taj vibe, nego je kao, a ja kao cool mi je da budem ovdje među njima i kao ja ću biti tu, ali uvijek imate tu zadršku, vi ne možete da budete svoji i samim tim što glumite nešto drugo pred njima, vi se sebi više gadite i vi sebe više ne volite zato što niste ono što jeste zapravo. I to se meni desilo. Ja sam bila kao u toj grupi i sve i kao ja jednostavno nisam mogla da budem svoja, da budem ovakva, da budem onakva. I to je na mene jako ostavilo jedan ono pritisak gdje sam i tad i dalje zavisila od ljudi. Bila sam, ja kažem vam, u Srbiji pre nego što sam otišla u London, ja sam 24/7 provodila s prijateljima. Čuj da ja 5 minuta budem sama, odmah zovem nekog, odmah se nešto dešava, odmah se čujem s nekim. Jednostavno nisam mogla da budem sama, nisam znala kako. Bila sam konstantno okružena ljudima i tako dalje i tako dalje. I onda kad sam otišla tamo, znate ono, kao okruženi ste ljudima, a i dalje se osjećate lonely, i dalje se osjećate usamljeno, i dalje niste ono što jeste, nije vam lepo, nije to to. Ja sam, to je meni bilo kao ono pakao sa života, gdje sam ja u tom momentu ono, zove mamu, mogu da se vratim kući na vikend. Ja sam dolazila. Doslovno, u ta 3 mjeseca ja sam došla jedno 8 puta u Srbiju. Ja sam svaki vikend, ako ne svaki drugi, letela petak, sednem, znači u 12, kad završim školu, sednem na aerodrom, odem na aerodrom, sednem na avion, dođem kući i u nedjelju se vratim, ujutro mi je let bio nedjelju. Znači, ja sam dolazila dan i po u Srbiju. Znači, koliko je to onako apsurdno, mislim sad ono kad pogledam ne znam što su mi dozvolili to da radim, ali sam bukvalno bila u fazonu kao dolazim vamo, vraćam se u svoju komfort zonu, vraćam se u svoj grad, vraćam se među svoje ljude, ja sam ovdje neko, ja sam ovdje nešto, ja se ovdje dobro osjećam, ja ovo, ja ono, i uvijek sam žudila za tim osjećajem i nikad nisam pokušala da pronađem sebe tamo, nego sam uvek kad mi je nedostajao taj osjećaj bežala nazad u Srbiju. Pritom sam isto imala dečka pa sam se zbog njega vraćala i tako dalje. Da on isto može da potvrdi da sam ja dođem na taj dan i po i onako ležim s njim i krećem da plačem i krećem da imam ono bukvalno napad panike, kao anksiozni napad, kao ne mogu da se smirim, kao koliko sam ja mentalno bila loša u tom periodu. I to je opet jednostavno, sad kad gledam iz ove perspektive, meni je trebala pomoć. Meni je stvarno trebala pomoć u smislu da mi neko objasni kako stvari funkcionišu i kako ja treba da postupim u toj situaciji. Jer sam ja bežala negdje u nešto, vraćala se u nešto staro, a opet ni to me nije zadovoljavalo jer imam neki novi život, kao treba da ga gradim, ne mogu uvijek da se vraćam nazad. To me kočilo da idem napred, a kao jako, jako čudan osjećaj. Sve o svemu, evo sad vraćam film i tako razmišljam samo o tome. I sad, mislim, ja sam u toj školi bila 3 mjeseca. U ti 3 mjeseca se 8 puta vratila u ovaj, kako se zove, u Srbiju. I to je meni bilo haos. I te Mean Girls, da vam to isto juicy ispričam. Uglavnom, ja sam stvarno provodila kao tu nešto vremena s njima. Međutim, sam ja vidjela da se ja jednostavno ne osjećam lijepo, da to meni nisu drugarice, da, jer sam stvarno imala dobro prijateljstvo u Srbiji. Znala sam šta to znači biti prijatelj nekom i neko da je tebe prijatelj. Ja znam kakav je to odnos. I onda ovo mi je bilo jako daleko od toga. I koliko god sam ja u tom momentu htjela da budem cool, htjela da budem deo te grupe, da ja budem nešto bitna i tako dalje, jednostavno prevladalo je to da se ja ne osjećam lepo s njima i onda su naravno tu, mislim kako to već bivo u srednjim školama, ono, jedna drugoj govaraju, jedna drugu, jedna mi dolazi priča mi za ovu, druga mi dolazi priča mi za onu i tako dalje i tako dalje. I vrhunac svega, slušajte ovo, a ta drugarica iz Italije, ta na početku što sam se s njom skontala, nazve smo bilo fazonu, mi smo sa tandem, mi smo nove, ovo ono, super, 2 atraktivne devojke, mi kontaš ono, ćemo da se držimo zajedno i to je to. I sad ona je uvek pričala, she was talking shit about these people, kao tim Mean Girls i tako, i nije ih nikako volela. Ja sam kao bila ok s tom memom, pa ide sad kao nešto, sam ja i bila nešto deo njih malo vamo tamo, ali ta Italijanka nije uopšte. I onda smo mi, prošlo je neki period i
jednom momentu mi dobijemo kao nas, kao odbojku da igramo, kao predmet. I ta Italijanka je bila jako dobra u odbojci. Ona je trenirala odbojku u Italiji i tako dalje i tako dalje. I sad kao, a ta glavna iz te grupe, ta Bri, je jako uvek volila da bude glavna u odbojci. I sad kad smo mi došli, ono, skupili se, napravio se tim, ono, ljudi, znate, ono, bukvalno kao u filmovima, dođeš, kao želiš da uzmeš taj predmet, oni vide kako vi igrate i onda da beru 10 devojaka, ovi ostali su ispali i nisu uopšte u timu i ne igraju odbojku taj semestar i to je to. Uglavnom, ništa, ta Italijanka naravno upala, ja sam upala i upala je ta Bri. I ta Bri je uvek bila kao kapiten tima. Prethodnih godina i tako dalje. Međutim, sad kako je došla ova Italijanka, ona je bila jako dobra, jako dobro to išlo i tako dalje, i mi nju isklasamo. I tu kreće ono bif najveći na svetu, gde ova kreće Bri, kreće da ono šitoko je po njoj, ovo ono, ne znam nija šta, znate ono kako se uzme kraljici titula, pa se sad ona nešto tu podigne i ne znam nija šta. I ovaj, koliko meni to smiješno sad sve. Ja sad kad ovako se zadnjim tog perioda ne mogu uopšte da pojmim da sam ja sad kao bila u tome i da sam bila deo toga, koliko bi to drugačije sad izgledalo, vi nemate pojma bukvalno. Ali ja bih nisam imala takvu glavu tad. I ništa, i sad ta Italijanka krene da se ulizuje toj Bri i kao ovo ono, ne znam ja šta, i onda ona meni zabodela nožu u leđa gdje je bila u fazonu, svaki put smo nas bila u timu, ovo ono, i na kraju ona krene da bukvalno ono, she was up Bri's ass, u smislu kao trčakala je tako za njom i tako, i meni je u fazonu kao bilo, ono, odjebala me otprilike, da sam je bila kao, kao je moguće? A ja sam na sve toj drami imala 3 Meksikanke koje su lude kao struje, ali bukvalno. Gdje ono, one došle samo na jedan semestar iz Meksika i oni to ostanu godinu dana tu kao malo iskustvo, ono, i vrate se i završe srednju školu u Meksiku. To je njima a thing. I njih 3 su bile stvarno lude, one došle tako. Oni su jako vrcavi, tako su slični nama mentalitetom. Ja sam se s njima jako dobro skotivila, samo oni bi samo da se zezaju, samo da piju, samo da se, ma tako, skroz ono, opičare. I skroz su mi odgovarale i njih sam jako volela i one su mene jako volele i baš smo bile onako dobre prijatelji, pre svega. I da, i ništa, bukvalno ta Italijanka krene, eto, da se ulizuje toj Bri, ovo ono. I sad dolazimo do ključnog momenta gdje sam ja konačno odlučila da ću ja da se odvojim od te grupe, a to je bilo kad smo mi house party, opet kao film, ali stvarno je tako. Dolazimo do momenta gdje smo mi otišli svi kolektivno jedan vikend na kućnu žurku, ne znam ko je organizovao, kažem, to su ipak bila deca koja su živjela sa roditeljima i sad nekom neko ode i onda oni organizuju tako žurku, ali to bude ono jako puno ljudi, baš bude kao američki fazon, mislim malo manje nego američki, nisu baš toliko ljudi, ali kao baš se napravi ono žurka i to, jer tamo ne može, mislim, nismo mogli nigde da izlazimo, da ovo, da pijemo, tako da se to uvek radilo na kućnim žurkama. I mi odemo tamo i pre toga meni je Emma nešto pričala, a to je isto bila priča, mislim, one su tako isto baš lakog morala, kako bih rekla, gde su ono već izmenjale, ne znam, par likova u smislu ovako, onako, nebitno. I ta Emma je meni rekla kao, ja, kao, ima, bit će na toj žurci kao moja 2 pijaša i s jednim sam se poljubila pre ne znam koliko, a s drugim sam se skoruju i ovaj drugi mi se sviđa. Ja rekao, dobro, okej, okay, šta god, ona meni to tako pričala i pravila kao dramu oko toga. I ona meni to, ono, bila pričala i na kraju na toj žurci meni taj lik prilazi, ali ja nisam znala kako on izgleda, znači ona meni nikad nije njega pokazala, nego ona meni samo pričala o tome i taj lik meni prilazi i krene me muva, ovo ono, ne znam nija šta, i ništa, ja tu bukvalno ništa se nije ni desilo, ali ona je to videla i ona krela ono da se naljutila se na mene, haos, to je bilo kao drama, kao kako si ti mogla. Ja bukvalno njoj govorim, emo, nikad mi nisi pokazala ko je lik, kako sam ja uopšte mogla to da znam, ovo ono, ne znam nija šta. Ona tu izmislila neku priču gde je naravno to proširila toj svojoj mean girl grupi, gde, a pritom, ja ovako dolazim i ako gledam u nju, i ta Bri, ta glavna u toj grupi, se bukvalno smuvala s njim prošle vikend. Kao, znači, Emma je bila s njim i kao, on joj se pre sviđao, više joj se ne sviđa, Bri se smuva s njim i ona ništa. Ja pričam s njim, i riba mi se tako kao, ne znam, jer ako ja nju govorim, alo, Bri se smuvala s njim i nju ništa da govoriš, a meni pritom koja nisam znala da je uopšte to taj dečko, mi ovako se ponašaš i ne znam ja šta. I gledam, ja sam bila u fazonu, da ne psujem sad, ali
to je bilo to. Ja se skroz odvojim od njih, naljutim se ovo, ono, ne znam ja šta. Mislim, ovo bukvalno nije toliko tema, ali eto, čisto da vam ispričam što mi se točno tu desilo. I tako, uglavnom, ja tu odlučim na polugodištu da se skroz ispišem iz te škole. To je bio kraj moje ere sa američkom školom, gde sam uspela da nagovorim roditelje da se prebacim u drugu školu u Engleskoj i da tu završim srednju školu, jer to nije bila, ona je bila u Londonu i ona je bila kao, jesam bila u domu, ali sam imala slobodu, vi ste bili bukvalno u centru Londona i kao kad završim, nema tu, to je bila engleski sistem, znači nije američki gde imaš 100.000 stvari koje moraš da radiš, crtanje, skakanje, odbojka, ovo ono su neke predmeta, ne, da sam imala 3 predmeta, školu normalnu i posle toga radi ko šta hoće i to je to. Tako da, mi je to bilo super. I tokom te škole, pošto sam ja dobila ogromnu traumu od ove američke škole, jer nisam htjela da je prihvatim, nisam htjela prihvatim promjenu, samo sam se vraćala u Srbiju, bilo mi jako loše, nisu me prihvatali u društvu zato što ja prva nisam htjela da budem prihvaćena, to jest da se prilagodim toj sredini, nego sam samo bežala u Srbiju, kukavički. Mislim, nisam znala bolje u tom momentu, tako da ja sebe uopšte kao ne grdim zbog toga, niti bilo šta. Kad sam se preselila u drugu školu, isto imala sam ogroman otpor prema školi, prema Londonu, prema ovome, prema onome, dok je meni naravno društvo u Srbiji sve. Mislim, to je bilo sve normalno, u redu i tako dalje. I kad sam završila, pošto sad kako sam krenula u tu drugu školu, tad je krenula korona i bukvalno ja uopšte nisam bila u Londonu. Bila sam mjesec dana i onda sam se vratila u Srbiju i bukvalno u Srbiji završila srednju školu. Što je bilo na moju sreću ili nesreću, ne znam, ali tad sam ono sve super se družila ovdje sa ljudima u mojim ljudima i tako dalje i tako dalje i nije mi ni na pamet bilo da sad kao jednostavno sam bila okružena istim ljudima i onda sam otišla na fakultet i sad fakultet je druga priča, tu idete opet u novu sredinu, ja sam toliko novih sredina promijenila da sam više otporna sam bukvalno na nove sredine i tako, ništa, ja odem na fakultet i to je bio moment kada sam ja došla i rekla sve ovo u redu, sve je bilo super. Ali ja moram da prihvatim da jednostavno u ovom sad momentu ja krećem na fakultet. Ja krećem tamo, bit ću tamo 3 godine, nema korone, nema ništa što će da me spasi od toga da ja pobegnem od prilagođavanja novoj sredini i da bežim nazad u svoju komfort zonu. Ja idem tamo i ja želim da prihvatim taj život. Želim da budem otvorena za sve mogućnosti koje ja mogu da pokupim odatle. I kad sam ja otišla u London s takvim mindsetom, gde ja se sećam da sam stavila čak i video na YouTube o tome, gde sam isto pričala kako sam u fazonu, kao želim da odem tamo, želim da upoznam ljude, želim da budem otvorena, želim da uživam, želim da naučim, želim da vidim, želim, bukvalno samo kao taj shift u perspektivi koje sam ja imala. Ja sam bila kao, znam da će biti teško, prošla sam jedan period navikavanja, nije baš bilo super, znam gde sam grešila, ali sad ćemo drugačije. Ja odem tamo i budem u fazonu, ok, to je to. Nema vraćanja u Srbiju, nema bežanja, nema ovoga, nema onoga. Tu si i to je to. Otišla sam tamo, septembar, kreće faks i naravno, kao i svaka nova sredina, ja nisam imala prijatelje. Jer to je srednje škole, su svi se negdje raštrkali i nisam ja nešto bila bliska ni sa kim, iskreno vam kažem. I te dve drugarice s kojima sam bila, s njima sam se nešto malo viđala, pa sam se s njima posuđala i tako. Uglavnom, ja odem tamo, krenem na faks i ono, sve čudno. Ja sad kao upoznam nekoga, sve je to super, ali nema to, nije to sredina ko Srbija. E, ajmo na kafu, ajmo. E, aj, idemo s jedne na kafu, na drugu kafu i blemo ceo dan i dođeš ti kod mene, ja dođem kod tebe i tako, eto. Počitav dan, vatamo zjale. Ne, ja sam tamo. Imam svoj fakultet, mogu da odem tamo, mogu da upoznajem ljude, međutim tad mi je bilo isto otežavalo zato što je bilo pola-pola. Bilo je pola online, pola uživo, tako sam išla 2 puta nedeljno po 2 sata na faks, što mi je ono kao za upoznavanje ljudi baš i nije najbolje. I tad je krenuo moj period samoće. Tad je krenuo period gde sam ja od 24 sata, recimo dobro 8 spavam, od 16 sati u toku dana, eto radim nešto možda 6, ovaj ostatak
ja nemam šta da radim. Ja sam osoba koja je navikla da konstantno bude okružena ljudima. Ja sam bila konstantno s nekim u Srbiji, to sam vam rekla. I ja sam sad u fazonu, šta ja da radim? Ja nemam, ja sedim sama sa sobom i ovako gledam u zid i šta sad? I to je bio čupan period. Ja sam bila tad sa sestrom, imala sam nju, hvala Bogu. Ali nije mi ono to pomagalo uopšte, pravo da vam kažem nešto pretarano. Ja sam i dalje bila dosta sama i tad je bio period kada sam ja naučila kako da budem sama sa sobom. Znači ja sam bila primorana na to, ali to je bio moment gde sam ja polako počela da se navikavam na sebe, na svoje društvo i na to kako da ja napravim da meni bude lepo bez da mi iko treba. I to je najveća lekcija koju sam ja mogla da naučim, to je koju sam ja naučila u životu. I dalje pamtim kao jedno od najvećih i najvažnijih, jer da ja to nisam naučila, ja bi sad bila u rasulu, ali bukvalno. Baš sam pričala sa sestrom. Ono što je bitno jeste da kada ste konstantno okruženi sa ljudima, vi nemate svoje mišljenje, nemate svoje razmišljanja, nemate svoje stavove, nemate, jer uvek zavisite od tuđeg mišljenja, uvek zavisite od toga, nemate ništa svoje bukvalno, jer uvek imate neki feedback i ne možete sami da sednete i razmišljate. A ovako sam ja naučila da budem sama, da ja vidim, ok, ko sam ja, šta ja želim, šta ja volim, šta ja ne volim, šta meni prija, šta mi ne prija. Imala sam svo vrijeme ovog svijeta da se u potpunosti posvetim sebi i kažem, to mi je najveća lekcija u životu. A taj moment, taj čin kada sam odlazila u London, i tad su i mogle stvari da mi se dese. I tad sam i mogla da upoznam ljude. I tad sam pustila život i prepustila se tome. Bilo je ono, ok, ja sam sad ovdje, na faksu sam, situacija je takva kakva jeste, navikla sam budem s ljudima, sad nemam ljude, nije tako isto, ajde sad da vidimo šta da radim ovdje. Znači, živ se čovjek na sve naviknije kao što ceca kaže, tako da dajte sebi vremena. U smislu, bila sam, ne moraš prve nedelje da imaš najbolju drugaricu za ceo život, ne moraš ni druge, ne moraš ni posle dva mjeseca. Polako budi otvorena za nove prilike, za nove ljude i to će ti dolaziti. Badem, to će ti dolaziti. Tako da je to bio moment gdje sam ja više se povezivala sa sobom i više se odvojala od tog dijela sebe koji je morao da bude s ljudima, koji je morao da bude u društvu, koji je ovo, koji je ono, koji uvijek zavisi od ljudi. Ja sam postala nezavisna od ljudi, to je za mene najveća lekcija. I jednostavno tad, kako sam sve više vremena posvećivala sebi, sam se odvajala od ljudi. Kako sam što više vremena, naravno, imala da budem sama sa sobom, to sam više radila na sebi, jer sam željela da mi bude dobro sama sa sobom i da upoznam sebi neke svoje stvari i kao rasla sam. A to je bio moment kad sam se, recimo, počela da se odvajam od drugih ljudi iz moje prošlosti. A to su bili svi ti ljudi s kojima sam bila konstantno okružena u Srbiji. I to je bio taj moment gdje sam ja mogla sa distance da vidim bez da oni meni trebaju. Samo kao ja, kao potpuna osoba, cela, mogu da budem sama sa sobom, ne treba mi niko. Ajde da vidim da li meni zapravo ti ljudi odgovaraju ili to bila preka potreba. To je ono kao sa toksičnim ste dečkom samo zato što vam jako treba jer vam zadovoljava neku, ne znam, potrebu ili bilo šta, a ne možete kao da vidite, baš zato što ste zavisni, ne možete da se odvojite i vidite kao da on nije dobar za vas. Tako da sam ja u tom momentu krenula malo da se odaljavam od ljudi iz Srbije koji su ostajali u istom okruženju, ostajali u istom tom bubble koji kao i nisu se pomjerali, nisu rasli. I onda sam ja vidjela tu razliku mentalnu između mene i njih. I ne kažem, ja sam bolje, oni su gore i bla, bla, bla. Samo su drugačije situacije i shvatila sam da ukoliko ja želim da nastavim da rastem i napredujem, ja nisam napredovala i rasla dok sam bila okružena 24/7 s ljudima, ja nisam napredovala i rasla kad sam ispijela kafe konstantno, ja sam napredovala i rasla isključivo izvan svoje zone komfora, u svoja četiri zida, sama sa sobom. Tad je krenuo moj rast i tad sam ja krenula da zapravo koračam i idem napred. To mi je dalo sigurnost neku da znam da mi ne treba niko, da nisam zavisna od ljudi, da sam ja sama sebi dovoljna i to mi je isto tako dalo neku perspektivu gde
kada provodim vrijeme s ljudima, razmišljam da li vi meni pomažete da ja rastem ili sam ja tih 2 sata na kafi mogla da posvetim, da ono, iskoristim u svoje 4 zida i da zapravo porastem. Jer sam se navukla na rast, navukla sam se na poboljšanje, navukla sam se na lični razvoj i želim da idem napred, želim da budem bolja, želim da budem uspešna u svim aspektima svog života i ukoliko neko nije online sa mnom u tome, ne može da mi bude prijatelj. Tako da sam sad konačno shvatila iz ove perspektive, mogu da kažem da pod broj 1, stvari i promjene koje vam se dešavaju, kao što je recimo meni bio London, kao što je recimo to sve izlazak iz vaše komfort zone, kada krene da vam se menja, ne možete da ne treba da se odupirate promjeni, nego da se pustite. Jer ćete na ovaj ili onaj način morati da se suočite s njom u jednom momentu i da se prilagodite novom listu, novom okruženju, novom svemu. Znači, ja ne mogu da se odupirem Londonu, nego je meni mnogo bilo bolje kad sam ga pustila i kad sam prihvatila, kad sam bila okay, to je sad moja realnost, ajde da vidimo šta najbolje mogu da izvučem iz toga. To je recimo kao roller coaster. Vi ako odete na roller coaster i ako se odupirate tome, ako se jako bojite i puštate strahove da vas obuzima i onako se nećete i kao da se borite s njim, užasno će vam biti i to će vam biti užasno iskustvo. Ali ako odete i ako samo prepustite i budete u fazonu I'm ready for this ride, bukvalno u tom momentu počinje uživanje. Uživate u tim riski momentima života, u tim promjenama, u životu generalno. Znači, lekcija broj 1 koja je bila ogromna jeste da se ne odupirate promjeni i ta promjena jednostavno vam dolazi onako prirodno i to je ovo šiftovanje drugih ljudi. Ako vam nešto ne odgovara u ovoj trenutnoj situaciji u kojoj ste, znači da je vrijeme za promjenu. Promjeni ne možete da se odupirete, jer onda neće moći da uradi ono što treba da uradi za vas, nego treba da je pustite. Da se prepustite rollercoasteru i da uživate u toj crazy ride. To je negdje moj savjet ukoliko se nalazite u nekoj između situaciji, ukoliko vam se dešava neka promjena u životu i ukoliko možda vi želite napraviti promjenu u vašem životu i da je inicirate, da znate da jednostavno pozegiš uvijek ide duga i uvijek ćete nešto novo iskusiti, porasti, nove stvari će ući, drugi će izaći, to je jednostavno živo. Tako da samo se prepustite i uživajte u tome, ali bukvalno. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja konačno sam danas završila za snimanjem, tako da idem da se ispružim i da gledam seriju. Ja vas ljubim puno, hvala vam što me gledate, hvala vam što me podržavate. Ostavljate mi feedbackove, obožavam to da čitam, da vidim, da sve, da možemo da napredujemo i da budemo bolji, tako da eto. Ljubim vas puno i vidimo se u narednoj epizodi.